život nije dečja igra. Ja hoću više, hoću bolje još, hoću sve, pa kako bude, što to vredi kad ne spadam u taj soj, jer život traži bolje ljude. Jun ujutru nastavljeno je za Beograd. Prošli smo Obrenovac, prošli smo Ade, Baričke, došli smo do Beograda u popodnevnim časovima i pošto je 26. jun bila nedelja, ušli smo u vikend glisera u Beogradu. U svakom slučaju ekspediciju smo završili kao i prethodna 4 puta i ja bih volao da eto praktično se kroz izjave svih momaka i ošte sve utiske koje smo sabrali, mislim da je vrlo, vrlo neobično iskustvo. Ovo je, ako se izuzme Dubrovnik, najduže pojedinačna ekspedicija, najduže pojedinačno veslanje i jednostavno Sava je bila nešto što je predivno, prelepo, čista je bila. Kupali smo se usput par puta, mada bilo je i žuljeva, bilo je oluje, bilo je svega. Tako da eto, to je onako u najkraćim mogućim crtama. Moli se Filip Rinković da ne baca flaše u vodu. Obzirom na to da smo veseli nas dvojica kao jedna ekipa i druga smena Igor i Žile, kako misliš da je odnos ekipa, odnos snage bio i ko je bio brži? Znaš kako, Igore, to je teško je opisati rečima, to je veoma teško, ali zato sam ja došao spreman na ovaj intervju. Ovom priliku ću samo to demonstrirati zarad gledalaca. Prva ekipa, odnosno Filip i Igor, oni su bili, evo ova baterija može se vidi ovde, Agva Foto, može se vidi Agva Foto, ostavit ću tu. A kad smo ja i Igor veslali, to je bila totalno druga priča. To je ova Duracell, znači kao oni zečevi kada se trkaju, evo može da vidi publika. I ja ne znam šta više da kažem, znači Duracell i ova neka leva kamera. To je, neću više išta da kažem. Gledalci će sami prosuditi ko je bio brži i bolji u tome. Što bi rekao jedan srpski političar, ne mogu vam na pitanje odgovarati sa da i ne, moram da objasnim prvo. Mi smo naime imali jedan tehnički problem, naravno Partizan nam je omogućio da imamo i megafon na ovom putovanju koji je u znatnoj meri trebao da olakša proces signalizacije kuda treba ići ekipi koja je vesla u datom trenutku. Međutim, kad smo došli u Sremsku Mitrovicu, shvatili smo da baterije su istrošene i ne rade, ali to meni nije predstavljao problem. Našao sam način da u Sremskoj Mitrovici nađem baš te baterije, baš Duracell Zeku baterije koje će da nas praktično prate celo to putovanje. I jednostavno, u datom trenutku, malo u šali, a malo i u zbilji, smo morali da opominjemo čamce i nesavesne vozače skutera kako se treba ponašati na vodi. Naravno, pošto smo mi ljudi sa reke i dosta smo proveli vremena tu, znamo i kako se treba ponašati i uzeli smo za sebi za pravo da ih opominjemo, ali naravno sve u cilju da tu nedelju popodne, praktično kad ima najviše čamaca, omogućimo opet našem veslačkom čamcu da na što bezbolniji način prođe talase koji se... Želeli bismo da pozdravimo sve uživaoce Save i da je prema zakonu Republike Srbije o vodama zabranjeno je glesirati ispod Ade Međice. Molimo nadležne institucije da reaguju. Htjeli smo također da zamolimo sve uživaoce Save
da istu održavaju čistom. Dakle, da ne bacaju smeće, limenke, opuške u Savu. Ugodan ostatak dana svima. Pa u principu, u odnosu na sve ostale etape, ono što je specifično bilo da izuzev tih oluja koje smo imali, voda je bila bonaca, čista. Ono što je pravo iskustvo u odnosu na prethodne pute, što smo po prvi put veslali mnogo bliže julu nego što je to bio slučaj, tako da je voda bila dosta sporija i mnogo više napore trebalo da se uloži da bi se pokrenuo čamac. Nezaboravno iskustvo je naravno i to što je Đole po prvi put bio sa nama i to što smo po prvi put krenuli iz neke urbane sredine, znači nismo krenuli iz, ne znam, nekog šumarka u Novom Bečeju, na primjer, kao prošli put, nego smo krenuli baš iz urbane sredine sa takozvanog Štranda, Sremske Mitrovice, koji je obilovao noćnim klubovima i naravno izazovima za posrnule mladiće, ali u svakom slučaju pohvalio bih sve od pravljenja šatora, od organizacije vezane za nabavku povrća, voća i svih tih stvari koje su logistički deo, a opet jako značajan deo, i naravno organizacije i egzekucije u stresnim situacijama kao što su oluja, kako prevrnuti čamac, kako održati čamac da se ne ošteti, i naravno to je naše sredstvo rada u ovoj situaciji, i kako ga ponovo vratiti u život i kako se snaći na jednoj skeli, praktično rečnoj, koja je tu duž obale predstavljala naše utočište. Tako da ono što mi je bio utisak recimo u Provu kad smo bili to veče, kad se stišalo sve, je količina muva koja je bilo u jednoj prostoriji. Ja mislim da je ono možda čak i najveći broj muva po kvadratnom metru jedne prostorije. Morali smo spavamo sa kapuljačama, bukvalno kao fantomkama, preko očiju prekrivenih, zato što su nas muve doslovce napadale. Jednostavno nije bilo prosto normalno. Drugi dan je bio lakši, naravno, ali ono što treba istaći je da smo se potrudili i mi, kogod da je veslao, da mi sa čamca praktično koji je pratio olakšamo ljudima ekspediciju kroz navođenje, ali isto i kroz muziku, kroz bodrenje preko megafona. Ovim putem se zahvaljujemo Ivani Pavić i Ivanu Brajtigamu koji su nam omogućili da imamo megafon ovog puta. Meni je interesantno bilo što je Igor sa svojim megafonom zapravo uspeo da smanji brzinu lokalnih skuteraša, koji su onako vrlo ozbiljno shvatali opomene koje su dobijali od Igora, kao što je bilo skuter, smanji brzinu, skuter u toku je veslačka regata, i ljudi su stajali onako naglo, gledali gde je policija, šta se dešava, međutim nije se nijednom predstavio lažno kao policajac, tako da mislim da je sve legitimno. Ovo ja bih rekao da je sve po zakonu, Igore, tako da ne vidim tu problema. Želeo bih da uputim apel svim uživaocima Save da prilagode svoju brzinu, jer je u toku veslačka regata 500 tona veslanja na koji nas predstavljaju reprezentativci Srbije koji će nas, nadamo se, predstavljati i na olimpijadi u Tokiju. Ulazak u Beograd, a to je znači nedelja popodne, to su čamci, talasi, ceo Beograd se spustio na reke, neverovatno. Ajde ovako, Čano, stani. Ajmo, idi tala si ograni, stavi se bočno. Ajmo, zaveslaj desna, samo desna. Ovo je zajeb, ovo može slomi čamac. Držite se. Mi smo veslali, na sve strane su bile blokade, brodovi, ljudi kupaju se, žene plaču, deca viču, znači haos. Ali imali smo naš adut, znači imali smo naš keca u rukavu, to je bio Igor Nikolić i njegov megafon. Upravo je u toku regata 500 tona veslanja na kojoj ovaj put revijalno učestvuje reprezentativni Dubor School, Zoran Čekirevac, Igor Špagnut. Molim vas da prilagodite brzinu, da ne pravite talase. Veliki pozdrav za gospodina Keroljuba sa splava Hua. Pozdrav za veslački klub Beogradski univerzitet, od veslačkog kluba Partizan.
veliki pozdrav za čuvare javnog reda i mira od ekspedicije 500 tona veslanja. On je iskoristio svoje sposobnosti govorničke da rastera, znači da račisti naš put kojim smo mi veslali, tako da je pravio slobodan prolaz i mi smo bez ikakvih problema doveslali do Veslačkog kluba Partizan kroz najveće talase nedeljnog beogradskog popodneva. Bravo momci, predaja nije opcija. Kosovo je srpsko. Pa ja bih rekao da je specifičnost da koliko god ljudi misli da se vesla nizvodno i da je to kao nosi voda i sve, konkretno u ovom slučaju reka se nije mrdala, znači to je bilo skoro kao da stoji, kao da veslamo po jezeru, evo nek me neko ispravi, ako nije tako bilo. Znači, brzina reke je bila nekih 2 do 3 metara u sekundi, što je dosta sporo, tako da je moralo da se uloži dodatan napor, znači, u veslanju, što samim tim otežava celokupnu ekspediciju. Eto, to je neki moj prvi utisak, a drugi, s obzirom na vremenske uslove koji su se desili u tadašnjem periodu, to niko od nas nije ni očekivao da će da se desi. Ljudi uz put stvarno raznovrsni i interesantni. I meni je super bilo da popričamo sa ljudima u Provu koji su prosto ljudi bili zatečeni našim dolaskom i onako su se okupili, konsultovali se šta da rade s nama kad smo pristali na skelu. Međutim, na kraju su nas pustili jer ipak je pobedilo to srpsko gostoprimstvo i jako je bio interesantan jedan čovek koji je detaljno pitao sve što smo do sada išli, šta smo radili, gde smo bili i onda kad mi kažemo gde smo bili, on kaže aha, bio sam ja tamo. Pa treba izaći iz zone komfora, definitivno. Sad, da li treba veslati? Da, ako znate, ako umete da se ponašate na vodi, ali u svakom slučaju ovaj pokret 500 tona veslanja ima svoje i Instagram profile i sve i nema razloga da se ne stupi u kontakt sa ekipom koja vesla. Nama se ove godine priključio 5. član Đole, koji generalno nije bio veslač, nije se bavio sportskim veslanjem, ali uz ova 4 momka i 4 veslača praktično proveslao i postao da je ekip. Pre svega hteo bih da kažem da je jedno nezaboravno iskustvo i nezaboravno druženje, ekipa savršena. Što se tiče napora, ja verujem da su ovi momci to vrlo stoički izdržali, pošto su vrlo utrenirani sportisti, ali meni kao nekom ko se ne bavi veslanjem, ko je to ušao skoro, ovako sa strane je delalo kao, da kažem, jedno vrlo zahtevna ekspedicija, da je sa mentalnog aspekta takođe u istom položaju provesti sat, dva, u malte na istom pokretu gde slušaš komande sa strane. Verujem da je vrlo ovako iscrpno i mentalno i fizički. Psihička je apsolutno važnija, pre svega mnogo je bitno, jako je važno da ljudi još imaju predstavu o tome da je čamac bilo motorni, jedrilica ili veslački pogotovo, to je jedan jako mali i uzak prostor. I ako ljudi nisu složni, ako postoji bilo šta i bilo kakav nesporazum među njima, to će da izbije na videlo vrlo brzo i obično se to i burno manifestuje, pogotovo u veslanju, jer je plus na sve to dolazi napor, dolazi bol, dolaze žuljevi na rukama i sve ono što veslanje nosi. Dakle, pre svega je psihička stvar. Mislim da je apsolutno neophodan i fizički, praktično dobra fizička priprema. Ovi su momci svi bili u reprezentaciji prvaci Srbije u veslanju, tako da imaju i iskustva, sem tog nekog, ajde da kažemo, psihofizičkog, sportskog mentaliteta. Sledeća stanica će najverovatnije biti, ne mogu da sad kažem tačno i precizno, ali probat ćemo da odveslamo od Perućca do Višegrada i da se vratimo u Perućicu. To je Drina, to je potpuno jedna druga vrsta i veslanja, planinska je reka, a probali smo i Tisu, i Dunav, i Savu, i probali smo i more. Prema tome, Drina je sada sledeći izazov. Svaka čast, voli, to ti je motivacija za dalji rad. Ne znam šta bih rekao. Ovom prilikom dodeljujem bronzanu plaketu Filipu Živkoviću. Hvala Igore, hvala. Za najmanji doprinos guranju vode. Hvala. Ovo mi mnogo znači. Važi, nemaš vremena za izjavu, idemo dalje. Želeo bih samo našem organizatoru i fonovcu
da uručimo ovu nagradu, da ga motivišemo na dalji rad. To je slika Nikole Stojića da napravi organizaciju ovog veštačkog takmičenja kao i Nikola Stojić što napravi u veštačkom klubu Partizan. Bravo, Igore. Ovo je kao kad glumac dobije Oskara, kao nije očekivao pa ne zna šta da kaže, tako i mi se sada osjećamo. Ja imam poruku ljudima da kada vas zadesi neočekivani problem, da se tako izrazim, jednostavno ostanite mirni, radite u tom trenutku ono što najbolje možete i dobro ćete proći. Odlično, Igore, svaka čast. Sve najbolje želim u daljem toku karijere i da veslamo do godine